Dobrodošli na našu jesenju priredbu. Jesen je uveliko došla u naš grad, a mi smo svašta naučili o njoj. Jesen je prelepo godišnje doba koje donosi velike promene ljudima, životinjama i biljkama. Pogledajte sada šta smo mi sve naučili kroz najlepši mogući način, kroz pesmu i igru. Tiho, tiho pada liza listom žut, pokrio je staze sve sve šumski put. Sveta rane ljulja nežno ko u snu, blagi mir je šum, ovu šta će reći. Jesen donosi puno kiše, nema žege, lakše se diše, ali trava nije ko u proleće, ja slažem zvaćem travu i piće. Meni nije hladno, ne smeta mi kiša, dlaka me greje kad sunce utiše. Iz kuća na drvetu veverica gledi, još sakupljen hranu je zima tek slijed. Jesen je pre zime, zato mi i smeta, uvek mi je žao kad dođe kraj leta. Još malo sam budan, objavite svima, nek mi odmah kaže svako ko šta je. Novom bundom zamenila dolamicu staru, pa bezbrižno čeka zimu u šumskom čestaru. Kao što ste videli, prija i ne godi, a ko njima svima može da ugodi?
Amico Mario.
sam tamo žuti. Žuto malo tu stiže i žuto lišće niše. Jesenja kiša, kada kiše započnu, pa satima traju, tad je vreme ružno u svakome kraju. Sipi kiša ledena, sivila se ježi, zato sve od kiše u skloništa beži. Ljudi su u kući napođe hrane na sve strane, pa se napođe. I sva sumska bica mane i više traže da se što prije zaklone od kiše. A kad se osire takve kiše znaju, prosto je zinata danima da traju. Napisala neve što je sporo, već su prošli lepi dani, a zima će se. Već je druga spikusala, ostatno spasa. Maša je pročitala, lahotila pa je sebi tiho rekla muva, sam i muva nema. Odu tamo ja da objasnim, da se na put spremam. Uroše. Vrki me. Vrki me. Vrki me. Vrki pa po ćebe na posteli u pećini leže, sam dok ga hvatam, šapćem pobego ti sneže. Veverici srce puno spokojnoga mira, nakupila je punu duplju oraha i žena. Novom bundom zamenila dolamicu staru, pa bezbrižno čeka zimu u šumskom čestanu. Zec ušima dugi mrda, reli kupus grize, dokle ovo blaga ima, nema za one krize. Ne verujem oklasima, niti je pred kazan, ne pred sunce, ne prede ljudu moča ja. Kad je stanio, izgleda kao teka, to je samo okolo deska zbrda. Jesen,
Nije se na ruže zatvorila čaš, nagnula se tiho sivom tlu. Već je sumrak pao na se oce naše, vazduh hladan slud, kišu promiš. Danas.